Na vakcinalnom punktu u Dijagnostičkom centru u Kruševcu povećano je interesovanje za vakcinaciju sugrađana. Saznajemo od koordinatora za imunizaciju Kruševačkog doma zdravlja doktora Miloša Curakovića. Za sada se znači javlja najviše radno sposobno stanovništvo. Jutro smo imali zaista veliku gužvu, ali moram da kažem tako da nas to raduje. Eto, do 10 sati otprilike dali smo oko 100 vakcinacija, prošlo znači od toga sigurno oko 40 prvih doza je bilo. Nadamo se samo eto, da će se nastaviti ovakav trend, da kažemo, rasta u interesovanju. Na raspolaganju su Pfizer i Sinopharm cepiva, a uskoro se očekuje, kaže dr. Curaković, i isporuka Sputnik vakcine. Još jednom bih apelovao to da se ljudi koji nisu vakcinisani da se jave, jer je jako, jako važno da se svi zaštitimo. Imunizacija se bez zakazivanja obavlja u Dijagnostičkom centru na drugom spratu od 7 do 18 sati, a organizuju se i mobilne ekipe za vakcinaciju na terenu. I dalje idemo do nepokretnih pacijenata, odnosno onih koji su iz bilo kog zdravstvenog razloga ili drugog razloga sprečeni da dođu. Mogu uvek da se prijave ovde da terenska ekipa izađe na kućnu adresu.